U opštoj bolnici u Čačku 30. juna od 12 sati biće održan dan otvorenih vrata za sugrađane i korisnike usluga, saopšteno je iz ove zdravstvene ustanove. Svi zainteresovani mogu zakazati termin posete na sledeći način: pozivom na broj 307 000 ili 064-130-5677 ili putem e-mail adrese informisanje@opštabolnica.com. Prilikom zakazivanja termina potrebno je ostaviti svoje lične podatke, ime, prezime, godište i navesti razlog posete. Podsetimo, dan otvorenih vrata je praksa koja je uvedena ove godine u opštoj bolnici Čačak i organizuje se treći put.